Anđeline fantastične priče. Premudra sova i dolazak proleća. Razrešen dužnosti? Kako to mislite razrešen dužnosti? Ko će sada ovim brdima doneti proleće? Zar će vladati večna zima? Dosta mi ove smešne garderobe. Svi su dobili poklone, deca su se igrala po snegu, životinje su se naspavale. Možemo dalje sada, zar ne? Očajni prolećni vilenjak vatreno se odupirao odluci saveta mudrih vilenjaka, dok su ga njihove mudre oči hladnokrvno posmatrale. Naša odluka je konačna. Zarobivši ledenog princa, pokazao si da nisi dorastao dužnosti prolećnog vilenjaka i na tvoje mesto biće postavljen neko drugi. Tokom godine imaćeš dužnosti kao i većina drugih vilenjaka, a preko zime pomagaćeš u dostavljanju poklona. Vrhovna vila izgovarala je ove reči odlučno. Ukoliko nisi spreman da snosiš posledice za svoje nedolično ponašanje, slobodan si da napustiš prvo brdo i budeš samostalan, kao i mnogi drugi pripadnici naše vrste. Ovde ćeš uvek biti dobrodošao, ali ti neće biti dodeljena nikakva vilenjačka dužnost. Sada već bivši prolećni vilenjak izleteo je iz dvorane u suzama. Znao je da odluka saveta vilenjaka nikada u istoriji 11 brda nije bila poništena. Vilenjaci su živjeli najduže od svih vrsta i njihov poredak i stroga pravila bila su čuvena među svim stanovnicima ovog sveta. Niko nije bio siguran koliko tačno godina ima vrhovna vila, ali su svi znali da je upravo ona predložila da se kraljevstva ovih brda ujedine. Njena mudrost poštovana je vekovima i ostali članovi saveta bili su počastvovani što su bili odabrani da zajedno sa njom upravljaju prvim brdom. Vilenjačke dužnosti nosile su ogromnu odgovornost. Između ostalog, tu je bila jedna od najvažnijih – dolazak proleća. Od kada postoje godišnja doba na 11 brda, jedna vila ili vilenjak koji su imali čast da donose proleće, nadletali su hitro svaki kutak ovog sveta i posipali prolećni prah. Kada bi najmanja trunka ovog praha dotakla biljku, ona bi istog trenutka procvetala, drveće bi odmah dobilo bujno lišće, životinje bi se probudile iz zimskog sna, a pčele pohitale ka najbližim cvetovima. Noći bi se povlačile brže pred dnevnim svetlom i svet na brdima postao bi živahniji. Dan kada je nova prolećna vila stupala na dužnost, konačno je došao. Svi žitelji su znali šta sledi kada dan i noć traju jednako posle zime. Pomalo nervozna, ali rešena da dokaže da je dorasla ovakvom zaduženju, prolećna vila uzlete vešto i poče raspršivati prolećni prah. Svet na 11 brda bio je naviknut na magiju, ali prizor dolaska proleća uvek je sve ostavljao bez daha. Svi bi zastali i ostavili svoje poslove kako bi uživali u buđenju prirode. Radost se širila prostranim brdima i sva lica blistala su i osmehivala se. Samo je jedan vilenjak užurban u suzama leteo ka drevnom drvetu. Premudra sovo, molim te, premudra sovo, kako da zaustavim ovo? Da li drvo ima neki savet za mene? Ne prihvatam poraz. Ne želim da budem zimski dostavljač, ja sam prolećni vilenjak, ne mogu mi to oduzeti. Premudra sova, još uvek umorna od napornog istraživanja sa čarobnjakom Maksom, nije se obradovala ovoj poseti. Međutim, znajući da je proleće stiglo i da je drevno drvo zauzeto raspoređivanjem novih saznanja, rešila je da sama pokuša da reši ovaj problem. Šta je ono što je za tebe najvažnije, dragi vilenjače? Ozbiljno progovori sova. Pa, to je sasvim jednostavno, zna se. A šta to? Sada već blažim glasom upita sova. Pa, najvažnije je da dođe proleće. Ako je tako, onda problem ne postoji. Kako to izreče, sova nestade u velikom procepu drveta.
Vilenjak začuđeno pogleda u drvo i poče vikati: ali sovo, trebalo je ja da donesem proleće, to je moj posao. Sova uzdahnu i promoli svoju mudru glavu nazad iz drveta. Ti, dragi Vilenjače, tvrdiš da je najvažnije da stigne proleće. Kao što vidiš, proleće je tu. Da li bi ti nešto drugačije uradio? Da li bi cvetovi bili raskošniji? Da li bi bilo više lišća? Ne, zbunjeno otpoče Vilenjak. Ali to je... U tom trenutku Vilenjak shvati da je sova u pravu. Priroda se probudila. Sve je bilo baš onako kao i kada bi on sam posuo prolećni prah. Zimske hladnoće nestalo je. Zujanje pčela i cvrkuti ptica mogli su se čuti na svakom koraku. Ono što je bilo najvažnije, dogodilo se. Premudra sovo, bio sam jako sebičan. Izvini na smetnji i hvala. Vilenjak se prenaglašeno nakloni i hitro nestade. Proplanak iza 11. brda kupao se u suncu. Čarobnjak Maks osvrtao se u iščekivanju. Dan i noć ujednačili su se. Do sada je već trebalo da stigne. Shvativši da njegov brat neće doći na dogovoreno mesto, Maks odluči da sam nastavi svoj put u neistraženi svet. Lajkujte i subscribeujte ove priče.